U organizaciji motokluba Čivija u Šapcu se od 26. do 28. maja održava jedan od najvećih motoskupova u zemlji. Grad Šabac i Agencija za bezbednost u saobraćaju i ovom prilikom skreću pažnju na ranjivu kategoriju motociklista i najavljuju akciju obuke za neiskusne vozače. Mi smo odlučili da ove godine 15 najmlađih bajkera ili ljudi koji koriste motocikle prođu obuku koja će biti da je ta obuka praktično zamenjuje 5-6 godina vozačkog iskustva. To radimo naravno u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja na nivou Republike Srbije. To je jedan deo šireg programa koji obuhvata celu Srbiju. Članovi motokluba Čivija sarađuju sa Savetom za koordinaciju poslova bezbednosti u saobraćaju i ovoga puta podržavaju akciju i najavljuju rekordnu posetu i goste skupa koji će zabavljati posetioce i motocikliste iz više zemalja iz okruženja. Danas je zvanično počeo 13. motoskup u organizaciji motokluba Čivije i Šapca. Ovo je prošle godine bio najposećeniji motoskup pri motoasocijaciji Srbije. Znači tu imamo članove iz Srbije, iz Bugarske, iz Bosne i Hercegovine. Očekujemo negde oko 1600 motociklista. Očekujemo negde oko 6 do 7000 posetilaca iz grada, jer ovaj skup, koliko želimo da pokažemo drugim bajkerima po čemu je Šabac značajan i neke veoma bitne stvari u Šapcu, toliko i želimo i Šapčanima da prikažemo način života bajkera, da je to druženje i vožnja. Najbitnije je to da se koncentrišemo na to da svu pažnju pružimo na sigurnost u vožnji. Ove godine imamo grupe Prljavi inspektor Blaža, koji su Šapčani dugo godina tražili već od nas. Imamo generaciju 5 koja se posle 20 godina ponovo okupila, sviraće kod nas. I imamo Ortodoskelce. Oni su trenutno značajni po tome što su izdali nov album koji je izašao i na MTV-u. Šesti put u organizaciji motokluba Čivija motociklisti će realizovati put van granica zemlje, ovoga puta do glavnog grada Mongolije. Ove godine je planirano da odemo za 45 dana do glavnog grada Mongolije Ulan Batora. Agencija za bezbednost saobraćaja ove godine nam je pomogla u tome, kupila nam je po jedan set novih guma da nam čuva glavu na putu. Uz pomoć dva instruktora iz Beograda, prvih 15 mladih motociklista realizovaće obuku u ponedeljak. U nastavku akcije u obuku će biti uključeni i srednjoškolci, a obuku će vršiti instruktori i iskusni motociklisti motokluba Čivija.